Ćao! Ne radim servis bicikala uslužno i ne prodajem bicikli i delove. Šta je to predsezonski ili mali servis bicikla? Šta je to veliki ili generalni servis bicikla? Šta se podrazumevaju i koliko bi trebalo da koštaju? Ono što ljudi pitaju, koja je realna cena? To su pitanja na koje ću probati da odgovorim u ovom videu. I krenut ćemo prvo od predsezonskog ili malog servisa ili prolećnog servisa bicikla, kako ga ljudi zovu. Taj servis bi trebalo, ovo je sad moje mišljenje, neko na osnovu mog nekog znanja, iskustva, informacija od drugih servisa i slično, pa eto, uz tu ogradu, jel? Predsezonski servis bicikla podrazumeva da se uradi sve što ne traži bilo kakvo rasklapanje, iskidanje i montiranje delova na biciklu. U suštini da se sve na biciklu pregleda, da li ima nešto labavo, neki šraf labavo, da li ima nešto napuklo, neki problem, da sve ispravno radi, da se našteluju menjači i kočnice, da se lanac očisti, podmaže. To bi otprilike bilo u suštini. Predsezonski servis znači da se stoji iza toga da je taj bicikl bezbedan i spreman za vožnju ili barem da se vlasnici kaže šta treba još raditi na biciklu, pa sad da li će se složiti ili neće, zavisi da li imaju novaca ili vremena ili slično, ali da se utvrdi da je bicikl u dobrom stanju ili bar da se skrene pažnja šta još treba raditi, pa ostalo po dogovoru. To je neki predsezonski servis i neka cena za taj servis bi bila, u zavisnosti od toga sad iz koje zemlje ovo gledate, koji grad i slično, uzmite cenu mesečnog minimalca za vašu zemlju. Ako ne znate koja je cena mesečnog minimalca, odete u McDonald's i oni što vas uslužuju na kasi, možete pitati njih koliko mesečno zarađuju. To je otprilike tu, možda malo bolje od toga, malo jače. I podelite taj broj sa 160 da dobijete cenu jednog radnog sata, za 160 radnih sati mesečno, ili ako znate nedeljni iznos plate, negde se tako isplaćuju, podelite to sa 40, tih nekih standardnih 40 radnih sati za one koji ne rade i subotom i nedeljom. Onda to pomnožite sa 5 do 10 i to je otprilike po meni cena za mali taj servis bicikla. Raspon je dosta velik, ali nije ista cena zakupa prostora u većim gradovima, blizu centra i u nekim manjim mestima. Tako da variraće i to je isto normalno, ali eto, ugrubo onako otprilike. Tražim samo malo matematike. Što se tiče velikog servisa bicikla, on podrazumeva ili generalnog ili kako već ko zove, on podrazumeva da se na biciklu sve što ima od ležajeva otvori, da se očisti, podmaže ili da se zameni i podrazumeva zamenu bilo kakvih drugih delova na biciklu, pakni, lanca, kasete, ruke za sve to bi trebalo da se uračunate u cenu velikog servisa. Delovi će se posebno naplaćivati naravno, ali isto važi i za predsezonski, ako se ugrađuje neki deo, naplatit će se posebno, ali sam iznos za ruke bi trebalo da bude sve uračunato u tu cenu velikog servisa. Praktično sve što se radi na biciklu sa izuzetkom pletenja ili centriranja točkova i bilo kakve hidrolike na biciklu, bilo da je servis amortizera ili hidroličnih kočnica i slično, to bi imalo smisla posebno naplatiti jer traži dosta dodatnog vremena i nema smisla da to bude uračunato u cenu velikog servisa, jer će onda oni koji plaćaju bez toga platiti nepotrebno puno ili ako ne bude skup, onda će servis raditi na svoju štetu kad pruža i te usluge. Tako da to, da kažem, onako odvojeno, ali to je što bi podrazumevao veliki servis i za cenu, ovo što sam rekao, otprilike cena jednog minimalnog sata puta 25 do čak 40, opet u zavisnosti od mesta, lokacije i u krajnjem slučaju i kvaliteta usluge, ali to su neke cifre po kojima po meni ima smisla to raditi ako hoćete da živite od tog posla pristojno, da radite sve kako treba. Za Srbiju bi to bile cifre od nekih 15 evra do 20 za predsezonski servis, a nekih 50 do čak možda i 70 za veliki servis. To
Mislim da većina servisa ne ide iznad tih cifara, koliko sam ja upoznat, ali to je po meni neka poštena cifra, da nije servis na šteti, da niste ni vi na šteti i da ako rade dobro posao, da može dobro da se uradi. To je to. Ako imate nekih pitanja, ispravke, sugestije, iskoristite komentare ispod, share, like, subscribe, ono zvonce da dobijete obaveštenje kad god objavim novi video i to je to. Pozdravljam vas do nekog drugog. Ćao!